Draga braće i sestre, časni oci, pomaže Bog. Ja bih prvo da vam se zahvalim što ste došli u ovolikom broju i pored hladnoće i što ste ovde još uvijek sa nama. Dveri Srpske već 12 godina, sad ću morati malo i da dignem, Dveri Srpske već 12 godina na jedan racionalan, sistematičan, sveobuhvatan način se bave različitim temama. Da li su to identitetska pitanja? Da li su to pitanja naroda, društva i države? Preko 50 temata Dveri Srpske su do sada izdale po raznoraznim osnovama. Prvi smo u Srbiji progovorili o Evropskoj uniji još 2008. godine i kazali da, razloge za da i razloge za ne. Prvi smo se setili naših žrtava iz Republike Srpske Krajine i još mnoga druga pitanja smo gospoda obrađivali. Na isti takav način smo i pristupili i političkoj borbi. Ne političkoj borbi radi procenata i vlasti, već političkoj borbi radi promene sistema i radi promene vrednosti. Kako smo mi to, gospodo, krenuli? Krenuli smo prvo tako što smo okupili sve one časne i poštene ljude, sve misleće ljude u Srbiji koji imaju šta da kažu po različitim temama. Koristili smo najbolje iskustva i prakse ne samo domaće, već međunarodne, kako zemalja u razvoju, tako i razvijenih zemalja. Tako smo, gospodo, i koncipirali naš novi ekonomski program. Šta je naš novi ekonomski program? Vrlo lako. On je sve suprotno od ovoga što su dosadašnja politička vlast i elita radili. Toliko prosto da običan narod ga prepoznaje i shvata u dubini duše, iako mnogi možda ne vladaju nekim ekonomskim ili stručnim terminima. Prvo smo, gospodo, da se neoliberalni koncept, koji je svugde u svetu zaboravljen, čak i njegovi osnivači u Americi su ga se odretili, tako što su pomogli prvo svojim bankama, onda svojim najvećim firmama. Mi ga se moramo odmah, podhitno, sad i odmah, i ukoliko Dveri budu u prilici to, sa tim će se prestati. Ne postoji ni jedno tržište, ni jedna zemlja koja je otvorila i dozvolila svim stranim preduzećima da rade kako hoće i šta hoće. Izvinite, gospodo, zar je normalno da naš seljak se trka sa seljakom iz Nemačke ili Francuske koji je dobro podgojen, jeftini krediti, carinski i van carinski zaštićen, subvencionisan? I onda oni nama pričaju da mi treba da otvorimo naše tržište i da našeg seljaka, da naš seljak ne zna kako se mleko proizvodi, gospoda, nego moramo da idemo u Nemačku da ga uzmemo. To je, gospodo, sramota. To svakog poštenog čoveka može samo da izazove sram i stid. Šta Dveri nude kao alternativu? Znači, nude prvo napuštanje tog sramnog koncepta. A kad ga napustimo, gospodo, onda ćemo uvesti svaku meru kao svaka normalna država, složit ćete se, i carinske i van carinske zaštite. Nećemo da dozvolimo da naša privreda koja je pala i poklekla, a koja je to do juče radila, ponovo ne oživi. Tu je metalski kompleks, gospodo, tu je tekstilni kompleks. Preko 64 raznorazna poljoprivredno-prehrambena preduzeća u Srbiji su nestale. A zašto su oni nama trebali? Pa oko njih smo, gospodo, kupovali i seme, i đubre, i ugovarali proizvodnju. E to će Dveri prvo uraditi. Mi ćemo, gospodo, ukoliko budemo u prilici to da radimo, se razdružiti sa dosadašnjom praksom da Evropa nema alternativu. Šta, gospodo, može danas da nema alternativu? Zar je moguće da strane banke i finansijske organizacije nemaju ovde alternativu? Pa oni ne mogu da napune svoj budžet, da svoj projekat koji traje 50 godina sačuvaju, a mi trebamo da ih sačuvamo i da dozvolimo da njihova, da skinemo carine i da im pomažemo na taj način. Ne, gospodo, mi ćemo carine uvesti.
Mi ćemo uvesti subvencije za naše seljake. Mi ćemo otvoriti domaću razvojnu banku i fond za održivi razvoj. Mi ćemo, Gospodo, otvoriti fond za zemljište. Mi ćemo očistiti naše kanale koji sada po Vojvodini smrde. Puni su đubreta. Mi ćemo, Gospodo, potruditi se kao svi časni i pošteni ljudi da uradimo ono, prvo ono što su nam naši stari ostavili, da počistimo, očistimo i da pokrenemo. To možemo, Gospodo, da pokrenemo kreditima koji će se dobijati preko domaće razvojne banke. Koji seljak danas može da radi na 20 ili 25% kamate sa kreditom do 5 godina? Niko. Nas su, Gospodo, do sada lagali. Govorili su da je dinar jak. Uveli su nam politiku precenjenog kursa. Sad svako to zna šta je dovelo. Dovelo je do toga da naša roba više ništa ne vredi. Da mi možemo da se jeftino zadužujemo. Ali, Gospodo, mi ništa ne stvaramo. To je najveći problem kod nas. Moramo, Gospodo, pored svega ovoga imati i efikasnu državnu upravu. Naime, svaka državna uprava koja bude ovde dolazila, a Srđan je već to rekao, preko 800 miliona evra nama ide na paralelne državne institucije koje ne rade ništa. To je ogroman novac, Gospodo, za nas. A govorimo da smo u deficitu 1,5 milijardi. Ma, znači, ta vlada koja bude došla, ona mora da položi račune, mora se znati ko radi, šta radi. Zar je moguće da je za vreme Miloševića bilo potrebno 9.000 radnika u administraciji, a danas 33.000? Zar je moguće da naša policija nosi uniforme stare 10 godina? Da se mi ponosimo time što je jedan naš odred od 15 vojnika moderno opremljen postat ko zna gde? To je, Gospodo, sramota. To je, Gospodo, sramota. U narednom periodu moramo ojačati sve naše institucije, pa i spoljnu politiku. Moramo znati kuda idemo, Gospodo. Ne možemo da idemo i na sever, i na istok, i na zapad, i na jug. Udarit ćemo negde glavom. Već smo razbili glavu tu. Dveri srpske kažu jasno i glasno, naš put je uz Rusiju, naš put je uz sistem bezbednosti koji Ruska federacija promoviše. Mi znamo gde su nam prijatelji Vazda bili. Setimo se samo velikog cara Nikolaja koji je svojevremeno rekao, ili vi šaljete brodove za srpsku vojsku ili Rusija izlazi iz rata. E tako, Gospodo, prijatelji pričaju. Tako se bore za svoje prijatelje. A šta nam kažu naši sadašnji prijatelji? Kažu lepo, morate da imate dobrosusedske odnose. Pa iz tih dobrosusedskih odnosa mi izgubismo jedan deo teritorije, jedan deo naroda. Ali taj narod nije otišao ili nestao. Naš Ruđer Bošković sada prisvajaju ga Hrvati, a Teslo isto tako. I zaboravimo se sada malo oko Ive Andrića i Selimovića. Gospod, gde mi to idemo? Dveri srpske neće dozvoliti nikad da se srpsko ime i srpski jezik izgubi. Nećemo dozvoliti da domaća ekonomija padne. Mi verujemo da je jedini izlaz i put u proizvodnji. Mi verujemo da je jedini izlaz i put u spajanju proizvodnje i tehnologije i nauke. Mi duboko verujemo da je jedini izlaz i put sa časnim, poštenim ljudima, domaćinima. Za vreme 90-ih kazali su da je preko pola miliona ljudi otišlo. Od 2000-te na ovamo još pola miliona ljudi otišlo u inostranstvo. To je genetski potencijal od skoro milion ljudi koje smo mi za 20 i kusur godina, Gospodo, izgubili. Mi više vremena nemamo. Mi moramo da pokrenemo ovu Srbiju sad i odmah.
Mi nemamo više vremena za prazne priče. Političare koji su imali šta da kažu ovih 20 godina, što u opoziciji, što u poziciji. Za političare koji ne smeju da kažu da parada homoseksualaca ne sme da se održi u Srbiji. Mi ćemo javno da kažemo, ako Dveri srpske budu u prilici, parada srama se nikada tu neće održati. Mi imamo moralni i svaki drugi kredibilitet da kažemo Evropska unija stop. Mi ćemo podvući crtu. Ne, nećemo se svađati, gospodo. Mi ćemo samo podvući crtu i kao pravi, dobri trgovci reći ovo je, gospodo, vaše, a ovo je, gospodo, naše. Moramo da znamo da imamo čist račun ako idemo negde. Moramo da znamo šta nam oni to tamo daju i nude. Šta mi dobijamo, gospode, šta gubimo. Jer mi to moramo da šaljemo našu vojsku, jer moramo da prodajemo našu zemlju. Skoro 1,5 milijuna hektara naše zemlje je već u stranim rukama, iako je to protivzakonito, gospodo, i to mora neko da odgovara. Preko 600.000 hektara je neobrađenih površina. 1200 sela je već pred gašenjem. Oko 250.000 naših domaćina na selu je neoženjeno. Mi ćemo, gospodo, se truditi, a i od vas to tražimo i molimo, da nam u ovom pokretu i ovoj, kako mi ih zovemo, mobi, svi se priključite i da nam pomognete. Mi sami ne možemo, gospodo. Mi imamo želju, možda imamo i znanje, videli ste ljude koji hoće da nas podrže, ali treba nam i vaša pomoć, gospodo. Treba da stanemo svi zajedno i da kažemo, mi smo Dveri, pokret za život Srbije. I dosta je bilo toga. I hoćemo život, nećemo smrt. I za kraj, gospodo, hteo bih da podelim jednu misao sa vama. Snagu jedne države ne čini ni veličina teritorije, ni broj njenog stanovništva, ni bogatstvo zemlje u prirodnom i ekonomskom smislu, koliko stepen unutrašnje sloge, smisla i ljubavi prema državi, vrednovanje ideje slobode i nezavisnosti, duhovne povezanosti naroda u času spoljne opasnosti, te spremnosti da se za državu i njenu slobodu žrtvuje sve što se ima, pa i sebe samoga. Gospodo, razmislite, da li je ovo vreme već došlo? Hvala.